I Golubinčani danas biraju svoje predstavnike kako u lokalni parlament, tako i u pokrajinski i republički. O tome kako protiču izbori u Golubincima informaciju ćemo dobiti od Marine Ljubinković, koja je potpredsednik biračkog odbora sa brojem 8 ovde u osnovnoj školi u Golubincima. Dakle, Marina, kakva je situacija? Za sada sve protiče po najboljem redu, znači nemamo nikakvih problema. Izlaznost je onako kako smo i očekivali u prepodnevnim časovima, registrovano oko 350 glasača koji su se do sada odazvali. Znači, pozivamo meštane Golubinaca da se odazovu, da izađu na glasanje i sve one koji nisu dobili obaveštenje o tome da su izbori danas, da se znači održavaju ovde u osnovnoj školi 23. oktobar uz adekvatnu ličnu kartu koja je važeća i pasoš, mogu da ostvare svoje građansko pravo i da izađu na izbor. Dakle, nepravilnosti nije bilo? Za sada nije. Za sada sve protiče u najboljem mogućem redu. Prvi taj neki, da kažemo, udarni talas je prošao u prepodnevnim časovima. Sada očekujemo naredni u popodnevnim i večernjim i nadam se da će sve da protekne do kraja kako treba. Zašto je bitno da Golubinčani i građani Srbije danas izađu na izbore? Pa, bitno je za dobrobit ljudi, da bolje živimo. Pa treba da glasaju najviše zbog omladine, zbog mladih, zbog nekoga boljitka, zbog nečega. Očekujete da će posle izbora biti bolje? Pa naravno, ne bi izlazili da ne mislimo, uvek se nadamo.